zaduženi da vas nauče sve o karnevalu i sve o sa malo sambe, jel tako, bit će malo sambe, ali da ne otkrivamo sve odmah na početku, da ne bi otkrili sva iznenađenja, ja pozivam Aleksa. Aleksa, jel si tu, Aleks? Priđi ovde, molim te. Aleks, Aleks, šta mislite, odakle nam dolazi Aleks? Iz Brazila. Aleks, jel si ti iz Brazila? Da, da. Da. Aleks priča pomalo srpskog, jel tako? Pomalo, samo malo. Samo malo, samo malo. E, Aleks, da li se ti slažeš da mi danas ovde napravimo pravu brazilsku atmosferu? Mora. Mora da bude. Mora ovako. Mora da bude. E, da bi ovaj karneval bio pravi brazilski, bio bi red da naučimo neke brazilske reči. Jel može? Može. E, jel se slažeš da nas bilo šta naučiš? Šta bi ti mogao da nas naučiš? Šta misliš? Naprimer, kako? Šta znači to? Bon dia je dobro jutro. Dobro jutro. Hoćemo da probamo zajedno da kažemo. Kako, kako si rekao? Bon dia. Bon dia. Je li ovo bilo dobro? Mora i još malo glasnije. Mora glasnije, ajde da probamo. Tri, četiri, sad. Bom dia, dobro jutro. Važno je napomenuti da imate negde oko 30 tim, danas će to biti najbolji. Tim koji pobedi danas, koji pobedi u gradu Pirotu. Gradovi u koje ćemo tek otići za nagradu. A ja polako pozivam žiri da se oni pripreme, da spreme vodu. Tô namorando aquela mina, mas não sei se ela me namora. Minha vida devora, seu amor de menina, seu olhar me apavora.